Ja sam bio 2 meseca sa jednim tibetanskim sveštenikom, jednim lamom, koji je, družio sam se sa njim, Lama Dobum Tulku. I on, naravno, misli na tibetanskom, ja mislim na srpskom, ali pričamo na engleskom jeziku, to nam je zajednički jezik. 15-20 puta ja taman mislim na srpskom šta hoću da ga pitam i sad krenem to da formulišem na engleskom i da ga pitam, on meni počne da odgovara. Odmah, i ja shvatim, mislim se, ipak da ga ja pitam to, da li sam dobro rekao, Lama Dobum, da li vi to meni čitate misli? I on se nasmeje, kaže, pa naravno, mi smo to, kaže, učili od 3. do 6. godine života, on je ona komisija budistička, oni uzmu dete, jer kaže, od 3. do 6. možete sve da naučite i tu se budi ličnost i sve osobine u stvari, čak mogu i određene aktivacije određenih gena da se uradi. Čak i to. Posle 6. godine gotovo je formiranje neuralnog sistema i onda je jako teško menjati dete. A šta radi naša civilizacija? Ali vi mislite na srpskom? Da. Ne znam srpski, a čitam misli. Slike. Tad sam shvatio da su misli slike. Naravno, pa čekajte, vi psu recite na kineskom, na engleskom, on će razumeti. Pa što ne razume on jezik, čita slika. Znači, postoji određena elektromagnetska forma koja direktno rezonira sa nekom matricom njegovog nervnog sistema kojom on shvata. Po mom mišljenju, znate šta je shvatanje? Kad imate hijerarhiju neuralnih mreža, kad se napravi stojeće polje, onda mi imamo utisak da smo nešto razumeli. Dok god je protok, to je onda mišljenje, dilema, nije mi jasno. Mislim, ja sam to sam radio neke vežbe u vezi onoga što sam naučio sa ovim lamom. Jer on mi kaže, a šta naša civilizacija radi? Dete od 3. do 6. godine, znate što? Nemoj, pusti me, jao, beži tamo, skloni se, ja imam nešto važno da radim. Mi uopšte deci ne posvećujemo nikakvu pažnju. Ma bela rasa, ne govorim o nama sam. Bela rasa, jer kao ima strašno važno, a deca su tako, kao ne razumeju šta se dešava, pa onda ometaju, stavljaju u njihovom važnom poslu. Katastrofalna zabluda. Zato će istok da sredi zapad. A to je gotovo, pa bitka je dobijena. Ja mislim, zapad ide ovako dole i to ubrzano. To je civilizacija u dekadenciji. Jedino što može zapad, da kažem, da izvuče u nekom smislu, u smislu neke relativne jednakosti sa istočnim civilizacijama, to bi bilo obnovljeno teslijanstvo. Dakle, jedino ako bi se krenulo za Teslinom idejom. Jer Tesla 896. godine, on prima Vivekanandu u svoj laboratoriji. A šta je laboratorija za Teslu? Pa to je hram. Nije to laboratorija, sad kuća gde on nešto pravi neke eksperimente da ih proda, kao što to danas rade mnogi naučnici. Ne, to je njegov hram gde on istražuje, gde on u vezi u stvari. On je u vezi sa kosmosom, sa višim bićima i to on radi. I kad je došao Vivekananda, on je bio potpuno zgranut, jer je Tesla prvo sebe uključio u razne struje, svetla u mraku, a to su emanacije, pa ste 896. godine, dakle to su emanacije indijskih bogova. Indra je onaj koji u indijskoj mitologiji baca munje, a ovi drugi bogovi se takođe pojavljuju preko određenih vizija koje su u stvari liče jako na električne prizore koje on vide u Tesli laboratoriji, različita pražnjenja, onda Tesla se uključio, on to izračuna na kapacitivnost svog tela, mislim, struju, tako da ga to ništa ne oštećuje i može da svetli, može pola sata, nema problema. I ovo je Vivekananda bio potpuno paf. To je jedini zapadni čovek koji je dobio epitet svetog čoveka u, na primer, Indiji. Vi kad odete u Kalkutu, postoji Vivekanandin centar, to je Ramakrišina misija. Vivekanandin učitelj je bio Ramakrišna. Sad uđete vi tamo i nećete naći ni portret Ramakrišne, ni portret Vivekanande, naćete prvo Teslin portret. Jer Vivekananda u svojim pismima kaže: sreo sam čoveka koji je potpuno drugačiji od svih ovde ljudi na zapadu.
njegovo poreklo je iznad porekla nekih indijskih bogova. Mislio je na Šivu, na Višnu i na Krišnu, a jedino Brahmu, kaže, a u električnim praženjima, to je, kaže, sad novo elektricitet, to je, kaže, tu nešto na zapadu rade s tim, i, kaže, u električnim praženjima njegovim, kaže, osjetio sam prisustvo i samog Brahme.